Jel gled? Ko? Pa stanija, brate, stanija. Aha. I jo, ne gled. Moreće da gleda Slavca joj, ne zvao se ja Sibin. Ima da gleda u mene ko u ikonu. Ima da izbeči oči ko sonče. More samo da stignemo. Ima da je naberem Šeboj pa da kažem izvolite stanija s ljubavlju. Ako je malo, ja ću da berem ceo dan, pa makar se sam iz bona strnji.